Hvala. Recesija. Ta opaka boljka hara i razjeda privređavanje. Amerika već određeno vreme kuburi s budžeti. Japanska se berza ljulja kao mala lađa na uzburkanom okeanu. Nemačka privreda posrće zbog ovo njihovo ujedinjenje. A boga mi, gospodje i gospođo, ne cveta cveće ni u naše preduzeće. Dolazi vreme reorganizacije, transformacije i sistematizacije. Tako je! Čuti, Pantiću. I zato mi, ni u ovaj veliki svečani trenutak za naš kolektiv, ne smemo da se opuštamo, nego da gledamo u budućnost. Da vatamo korak s reformu, s finansijski tokovi i prilivi. Da vaćamo Evropu, da vaćamo svet. Ja, na primjer, kao rukovodeći organ od ovo preduzeće, neprestano se hrabro vaćam s tendencije. Ako ja mogu da se vaćam, morat ćete i vi da se vaćate. Svaki od nas mora da si da svoj doprinos i žrtvu. Ja bi sad mogao da iznosim određene pravce u reformu i za razvoj od naše preduzeće, ali vidim da je Mile izneo prasiće iz furune, a zna se da prasiće nisu ništa naročito kad se olade, pa rekao da skratimo.